Sumnja nas često sputava da nastavimo dalje kao ljudi. Danas smo ovde da pomognemo da deca ne pate. Dokumentarna emisija DNK. Pa zvala sam vas da uvide njegova familija i onda je dete njegovo. Pa meni najteže to pada što on njoj lično malo i kaže da ono nije njegovo. I ona ne zna kako da se ponaša. To nije moje dete, ali to sam jednom rekao u životu. I mi smo zvali vas da nam pomognete. Uvek je ta reč nije moja. Jer je to jako bolno, a znaš da nije. Prvo ne samo meni, ni njoj. To mi je rekao moj stric da nije to moje dete. Eto, toliko. Ne znam šta više da kažem. Pa priča da dete nije njegovo, da čuva tuđu decu. Pošto navodno nije imao 10 godina dece, stvarno. Znači, onda ispada da nije njegov. Od ovog trenutka familija mi ne treba više. Zato što su mu uvredili. Taj moj stric što je u Evropu. Ne znam šta, nerviram se kad pričam o njem. Sećam se baš skoro, baš smo bili na vašaru, mi radimo. I on je pored celog naroda vikao, ona nije moje dete, čuvam tuđe dete. Ovo sam čekao već 4-5 godina. Nema više šta da kažem. Ekipa DNK je stigla na odredište, ali zbog velike svađe između muža i žene i njegovog negodovanja povodom snimanja, ugasili su kamere. Da počnemo. Može. Jesmo ugasili kamere zbog ove svađe. Ja sam malo uznemirena, on je jako drzak, samo ne mora pa to da snimite. Pa šta je sad to bilo? Pa znate šta je problem? Oni non stop dobacaju, ne morate da snime da ne kažu. Možete da me snime. Pa dobro, ali sad on je došla iz Beograda, čovjek neće. Jasni, ne možemo da izađemo na kraj, ja zato sam mi pozvala non stop na smatratina. Kaže, nije njegovo dece. Svijete kako on bahato ponaša, drsko, nemam reći. On se sad izdra na nas. I nije mi rekao, neće... Da, rekao da neće da se snima, ja bi odmah to rekla u startu. Da, ajde uđemo. Ajde, izvolite. Ne moram da se izuvam, a? Ne mora, ajde, izvolite sad. Dogovor je bio, vi ste se prijavili za ovu emisiju i rekli ste da ćete da učestvujete vi, vaš suprug, koji odjednom dolazi i viče i kaže ja neću da se snimam. Šta se desilo? Pa ništa, eto, on je takav po prirodi, uvek je besan, uvek ne može s njim da se razgovara. Ništa mu nismo uradili i znao i pričao je samo da će doći da se snima javno. Sad odjednom šta mu bi da se stidi od toga što je rekao. A šta je rekao? Pa rekao da nije njegova. I ako usupreno bude da je njegova, onda se možda stidi da ga vide ljudi. Šta je sad između odjednom njemu, ne znam. U kakvim ste vi odnosi? Pa, do ovako, eto, tu je i kod mame, ono mu je mama, bolesna je, i tamo, i ovamo je, eto, on takav je ponekad. I svađa se, i miran je. Sad ćemo vi i ja da pričamo, samo da ja njoj uzmem ovaj bris. A znaš ti ko se zvao? Jedna popularna serija je bila, jesi čula to? Beverly Hills. Pa po tome joj dao tata ime. Stvarno? Da, po toj i Dylan što su igrali po toj seriji je dao. Jer on 10 godina nije imao dece, ali on je bio prethodno ženjen. I on je to ime čuvao i kad se rodili, on kaže zvaće se i tako je dobila ime. A, pa lepo. Nataša je uzela bris od devojčice, koja je odmah nakon toga otišla da se igra sa braćom i sestrama. A jeste joj ispričali da ću mi da dođem? Da, pa i ona je rekla kako se da vas dočeka, da kaže kako se zove, baš sam i pripremala sam i oko toga, razumeš, ali to da li baš zato što vas ne pozna i to... Pa malo se uplašila. Uplašila. I ja sam sva uzbuđena i mislim nije to, je sve jednostavno baš. Pa malo trema to da. Kamere. Da. A i ova scena nas je uzbudila ispred. Pa ste vidjeli sami. Šta da kažem? Čovjek viče. Kaže, neće da se snimi. Oko 12 sati je došao i počeo da viče. Znaš, evo snake tu bilo, neka kaže, počeo da viče. Neću, kaže, ja sam čuti što je pristao. Mogu i da ne prista, a toliko je zapao i bila sam i čuli ste kako je razgovarao sama, bio je tu i znao je da kad sam i pozvala, da sam se prijavila za emisiju. Znači on vidi to da svi javno se slikaju. Da. Zašto bi se krio? Ako je istina, istina. A u kakvom ste vas dvoje odnosu? Meni sad nije jasno, on dođe čovjek s mamom od nekud. Pa tu smo blizu mi. Jer on je došao s mamom zato što su pa oni... Pa niste razvedeni? Nismo razvedeni. Mi živimo zajedno, letotni tako su guvači. On ode kod mame. Pa prođe sad, dva, tri, on opet dođe. Znači tamo brine o majici? Da, brine o majici. A ne ide da spava kod mame? Nego jedno, jednom spava. Jedan dan tamo, jedan u mamu. Tako. Malo živi ovde, malo tamo. Jer ona je bolesna, pa je neko treba. A zašto on sumnja u to? Da je to pa da ne znam, njegov. Zato što on meni kako je on pričao. On je bio ženjen 10 godina, imao ženu. 10 godina su živjeli u braku, ona nije ostala trudna, tako oni kažu. I kad sam ja ostala, dok smo se mi zabavljali,
Ja sam ostala trudna. Ja sam njemu rekla da sam ostala trudna. Bili smo zajedno kod lekara i kad sam se porodila i zašla sam iz bolnice, sve nije prošlo možda ni 40 dana, ono što se kaže. Već počelo ogovaranje komšije ovde, njegovi stričevi. Šta ogovaraju? Pa pričaju kao da on nema decu uopšte, pošto nije imao navodno 10 godina, kao da nije njegov. E, to pričaju. I njemu su to napunili, što mora da kažem tako, uši. I on dođe ovde tako kad se iznervira, on kaže, nije moja. Kaže, ja ne verujem da ona moja, ona nije moja i to je. Non stop na to nabada. Jedna druga svađa, na primjer, ili tako kad je ljut. Jer kad dete neće da ode kod njega, on kaže, beži, nećeš da dođeš kod mene, nisi moja. To kaže dete? Da. I kako, kakav je onda to odnos kad on govori to dete nije moje? Pone, ali ponekad... Ode kod mame. Ode kod mame i tako se i tamo ponaša. Isto kao što se ovde ponaša. Žena samo, šta da kaže, čuti. I on tamo isto tako radi, a i drugo posle dođe, posle pola sata, on je drugi čovek. On kao da je sve zaboravio, kao da ništa nije uradio i on se igra s njom, izvodi, šeta, kupi, ono juče, prekjuče, u subotu je kupio biciklu. Pa to je lepo. A nešto sam primetila sad pa mi misao pobegla na tu stranu. On mi deluje malo mlađe od tebe. Da, on je 5 godina mlađe od mene. Aha, pa ali ima to mama nešto protiv? Pa ne znam, ništa mi nije rekla. Kako je ona tebe prihvatila kao snaju i to? Pa ja imam decu iz prvog braka. Nisu oni mene baš prihvatili kao snajku. Ovo je moje, mi smo zajedno stekli, ja i on. I tu smo zajedno. Ovako, mislim, nije me vređala, niti mi je nešto loše rekla, ali više puta nije ni prilazila. Mi smo tu, imamo drugstore, marketi. Ona par puta i kad se rodila, nije došla. Rođendan smo pravili u kafani, nije došla. Da, unuka je prva unuka. Da, na rođendan. Nije je došla, evo imam i slike, imam i CDN, neka i ona potvrdi, nije došla. Ni na rođendan, ni u bolnici. A šta kaže, zašto jesi pitala za... Pa nisam imala prilike da je pitam. Jel, neće da priča, bukvalno ona ne priča, ona prođe pored nas kao da nas ne poznaje. Pa možda mu je i ona napunila glavu da to nije njegov. Iskreno ne znam. Pa oni sad, kad budete išli dole, će vidite koliko su oni, oni su možda 10 familije dole. Će vidite, mislim, svako ima svoje mišljenje, ja ne mogu da utičem na njih. Da. Ali to je priča, se širi već 5 godina, pošto oni sumnjaju u to. Ja sam spremna da im dokažem, neka vide da je dete njegov. A šta će da promeni to kad mi dokažem? Pa mnogo će toga da promeni. Prvo, drugo će da promeni da on kad bude išao dole kod njegove mame, da je oni kad mu budu prebacili, više neće moći da kažu da nije njegova. Drugo, i kad nas vide na ulici, kad šetamo da mi s njim kad smo, oni kažu čuva tuđe dete, kao da ona nije njegova. Znači, neće imati reći šta da kaže. Zapušit ćeš im usta ovim. Da. I on će onda momentalno da se smiri kad uvidi da je to dete. On stvarno voli decu i voli, prvo nikad u životu ne bi bila s njim. Ja on tri imam i on ih čuva, zajedno ih čuvamo, brinemo se njim. Evo sad imamo i snaju. Što bi se stidela kad je on uvijek tu s nama i u svemu. Misliš da će se onda on promeniti? Pa neće normalno, ovako vikati? Pa neće da viće kad onda dodatno zna da je dete njegovo. Ovo sa strane, ona mu kaže nije tvoje dete, šta čuvaš tuđe dete i spada, razumeš? Da, a kad sam ulazila ti kažeš on tako viče, nas maltretira. Tako, on viče. On tako mu je i glas i tako viče. Ja kažem, on bi trebao da uzme nešto za smirenje, ali on neće da prihvati. On je uvijek tako agresivan. Što li je tako agresivan? Mi kući se tako ponaša. Pa hoću ja sad tamo nagrabusiti? Ne, ne sekiraj se tamo njegovom mamu. Mama je dobra. Pa se vidi ženicu. Da. Ovako, mislim. Ona je čutala samo čutala. Ništa. Pa i ona meni se čula na romski, kaže čuti, čuti. Mi je rekla žena, nemoj da se svađaš, kaže bar ti čuti. Da, kako se kaže na romskom čuti, čuti? Pa isto čuti na cigano, romski mi je rekla. A, ja sam mislila ona rekla na nekom drugom. Tako mi je rekla, da čutim. Da. Da se ne svađam. Idem ja, neću čutati, pitaću bar pitanja. Slobno. Baš da vidim šta će se desi. I stvarno nije fair, mi prevalili toliki put. Znam, ja meni mnogo... Zato što ja ne volim ljude što lažu i obmanjuju. Voditeljka se uputila ka drugoj strani priče u nadi da će uspeti sa nekim da porazgovara. Gde sad? Dobro, ne. Da vidim samo da li idete za mnom. Pazite, veliki je stepenik posle. Dobar dan.
Jel kod vas mi? Ta, da. Ne, ja rekao bi, šta pečete paprike? Ne, pa rekao da vidim kakav je ajvar i to. A, dobro. Da, ne moram da se izu. Da se izu. Da. Pa šta bi? Pa što si vikao tamo? Šta da? Pa što si vikao? Pa nisam vikao. Kako nisi vikao? Ne, ali izvolite. Ne, nemoj da lažiš, pa si vikao? Izvolite unutra. Ajde. Došao čovjek, viče. Gde ste, majka? Sklanite ove cigare da se ne vide. Čekaj. Fino, gleda se farma. Da, gledam. Da, ugasite sada, nam ne smeta. Oću. Ko vam se sviđa na farmi? Kristijan. Kristijan, što je zgodan. Ne, što je zgodan, možda mi bude sin. Da, aj sedite. Mi prevalili put, sin neće da se snima. Znači. Šta ćemo sad da radimo? A ja ću da kažem. A ako ga ja zamolim da dođe ovdje i da sedne? Ne mora glava da ti se vidi. Što nećeš da se slikaš kad si lepo? Neću zato, ću vam kažem kasnije nešto. Dobro, neće da se slika, nećemo da ga teramo. Ali nije fair što mi nije rekao. Ne znam. Jel vam pričao onda ćemo mi da dođemo? Pričao, to je bilo pre 9 meseci, vrte. Aha. Kad su oni to... Kad je ona to zvala. A što je ispao taj kušlus, to ne, ta sumnja, ne verujete? Pa imam deveri, imam sinovi. Šta kažu oni? Ne veruju, pošto on ima drugu decu. Nisu ju prihvatili što je starija i to? Da. Pa on imao je prethodni brak, pa nije imao decu. Da. Dugo bio u braku, 10 godina. 9 godina. Da. Pa sad kao možda ne može da ima decu i to. On je bio kod lekara. I? Ja imam njegov papir i 99% ima decu. Ima decu? Da. E sad, da li je bilo do nje tamo, te žene? Ja sam je vodila kod lekara. Da. I ništa nije bilo, stavio je. Pa znači možda je ovo samo njegovo dete. Pa ovo. Daj Bože da je njegovo, ja imam volju, imam želju da je to njegovo dete. Ja a kako ste vi prema toj devojčici i to? Pa kupujem je, kad je vidim, ona neće da dođe kod mene. Ali ja pošaljem pare, pošaljem, kupujem joj. Da, kaže i majka kupio je on biciklo pre neki dan. Da, u subotu smo kupili. Vi brinete o njoj, pošaljete, kupite, pomognete? Pošaljem, pošaljem. A kako je ta vaša snaja i to? S njom, kakvi ste odnosima? Ona kaže da ste vi ok, dobri, ovako mirni. Ja ne idem tamo, ne dosađujem. Ona ne dolazi ovde. A što ne dolazi? Ne. Nemam drugu snajku. Koju? Njegovu ženu. Sad je ona kod oca u gosti otešla. Čiju ženu imate? Drugu snajku imam. Imam gore snajku, imam dole snajku. Od nekih drugih sinova? Da. A, pa to... Ne, kažete njegovu ženu, ja rekao ovu njegovu prvu ona ženu. Ona je tamo, ona ima svoju kuću, ima svoj život. Oni su se razveli. Nisu ni bili venčani oni. Nisu bili venčani? Nisu. Ta prva snajka, kako vam je ona bila? Dobra. Dobra? I sve ste se družili, sve film, da, sve? Da, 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 da. A s ovom slabo? Pa ne dosađujem i ne idem kod nju. Kad vidim dete prodavnicu ili na pijac, ja joj dajem. Ona ne kaže ništa. Nemam sa nju ja ništa. Ništa nema. Nemam problemi, ne. Da, dobro se slažete. A šta vi mislite ovako unutra? Šta osjećate? Da. Jel ta mala devojčica njegova ili nije? Pa, dete je već 5 godine. Ja je prihvatam da je moja unuka. A sad šta bude? Bude, ne bude. To ću onda kaže ja. A meni se požalila, ona kaže, bila je tužna, niste došli njoj na prvi rođendan. Nisam. Pa što niste? Pa nisam mogla. Bila sam malo bolesna i nisam mogla da ide. Zbog toga? A oni se malo rastužili, kaže da niste hteli. Ne, ne, bila sam bolesna. Da. Hoćete, molim vas da pozovete sina da sedne da priča malo s njim. Hoću. Nakon kratkog razgovora sa ekipom emisije DNK, otac deteta je pristao na razgovor uz izvinjenje za svoje prethodno ponašanje. Evo, konačno, ti i ja seli da porazgovaramo. Može. Da pitam šta me zanima.
Može? Može. Zanima me kako ste se vas dvoje upoznali i kako je to bilo na početku? 2009. Dobro. Ako sam ja imao prvu ženu, ona mi je bila u kući, ona mi je bila švalerka. Ovo sad, što sam s njom, Ana. Kako ti je bila švalerka? Švalerka. Ženu sam imao u kući. Da. Moki devojka. Da, ovu si našao, gde? Tu bilo na Kiriju, živjela sa ovo. To je dece sad kod ima, može i u zatvor. I ja i sutra, danas sutra, drugari smo prvo bili. I mi se tu uvatimo. Mi smo sad 10 godina tačno s njom, sa mnom. Da. Ova žena je došla, problem je otjeno, to nismo imali decu. Ajde, idi se. I otišla se. Došla je Ana, 3 meseca, ostala trudna. Da. Ja sam bio za Nemačku i ona mi li kaže, ja sam trudna. Ja ne znam gde se nalazim. Iznenadio se? Da. Zato što nisi iz prethodno mogao da imao decu? Ništa, ja odem za Nemačku, opet pravim pari. A što se radi u Nemačku? Pa tamo imam sestru. Aha. Imam tamo. I sad idem non stop, na svaki mjesec dana sam gore. Došla sam ja kući, rodila se ova mala. Čerka moja sam. Da. Hoćemo da pravimo rođendan ovako, kažem ne. Hoćemo u kafanu da radim. To me košta 5.000 evra. Tu u kafanu? Veselje, da. Bili su moji stricevi. Brat mi je bio u Nemačku. Snajka mi je bilo isto. Tetka. Lepo nam je bilo. Muzika sve. Muzika sve. Posle godinu dana ona imala 3 godine breta. Došao mu je brat da... Pa čekaj, pravio si prvi rođendan. Prvi rođendan pa za djeca. Pa kako posle godinu dana imala 3 godine? Ne, posle godinu dana taj se boje burazer pojavio. Došao mu je iz 300 gde je jedna kafana imao. Na ručak smo bili. Dobro. I napijeli smo se. I nešto ispalo od drugog strica. Burazer moj koji ima 26 godina. On je otišao u bolnicu. Na operaciju. I mi smo trčali svi. Tamo do njega. Šta je, brate, počeli smo da kukamo. Što nam umre, brate? A, odjednom operacija? Da, odjednom. I on se iznervirao, nešto pijan. To tvoje dete nije. I to je bila tuča, ja imam. Potepali smo se. I dolažem ja kući za ženu, pijan sam bio. Da, svi se napili. Da, svi smo napili. I meni došlo nešto do glava. Legao sam i ustao sam. Kažem, ovo moje dete nije. Ko ti to rekao te? Nemamo svađu, nemamo ništa za... A si njega pitao što mi kažeš to? Pijan. Da, pitao sam. I onda tuča? Da, bilo tuča, da. Tras. Ne pričamo sad već 2 godine, ili? 2 godine pričam. Ja, da. On je sad u inostranstvu, ja sam kući. I od toga meni to došlo već, ima 3-4 godine. Sve mi to dođe nekako u glavu. Nije moje dete, nije moje dete. I ajde, kaže, mano, mi da zovemo DNK da vidimo da... Drugi su problemi, nemam se nikom uopšte. Sa ženom i decom? Nemam problem. Ja čuvam tu decu od Nanine, brak prvi. Da. Ja idem na vašar u Nemačku, jedan dan, svaki drugi dan par. Da. Ona prima taj socijalno 20.000 dinara. Ne može da žive, ona sa 20.000. Da. Kuću sam i uzeo isto. Privatnu kuću. Sve sam ja to istekao s njom. Nemam problem. Ali ovo mi samo taj problem. Što mi rekao ovaj burazir. Da nije moj dete. Pa čekaj, ti dok ti on nije rekao, nisi sumnjao. Nisam sumnjao. Samo mi je ono punio glavu. A sad ti meni, ja kad sam s njom razgovarala, pa ovo, pa ono, telefon sad ovaj, što je, poruka neka. Dobro, nema veze, može i posle. Ugasi ga da nam ne smeta. Ne bacaj tako, polako, što si nervozan? Pa neko. Da, pa rastavi ga ti, čovječe. Ne. Da, polude. Ja rekao, sad ćeš da ga tresneš u polude. Ne. Ovaj, ja pričala sam s njom i ona sve tako kaže, eto prvi brak ovo ono, i nije mi spomenula, a ti si malo pre rekao, muž je u zatvoru. Da, neću da krijem ništa. Pa da, pa ko je taj njen muž da je završio u zatvoru? Pa on je bio, dakle znam, neki ovamo tamo. Dakle znam ja, ja ga znam ovako iz ženje. Da. Ali to mene ne interesuje kada ona je s mene 10 godina. Živim dobro s njom. A ti si nju varao, kažeš, ja im, ona tebi bila ljubavnica dok si imao prvu ženu. Da, meni žena bila unutra u kuću. I ova žena je slušala sam znači, ja znači, ti si prevrtljiv tu prevarama, da. Si sklon. Da. Pa ti misliš da je Jana sklona prevarama? Pa ne znam to, šta je sad, nešto se promijenilo mnogo. Kako? Pa tako lepo, ne. Pa opiši mi malo. Ti rekla da ima i snajku? Da. Ja sam tu snajku dao,
dojio taj ist. On me zove tato, ja se ga čuvam u 6 godina. I on mene zove tato, imam devojka, dovedi je kući da vidi. I ona je došla u kuću, ja sam rekao ovu da ukradneš. I ukrali smo. Kako ste ukrali? Ukrali smo, ja sam bio u auto s njim. Ma daj bre čovječe, to u 21. veku isto se radi. Da. Uzeli smo auto. Ta majka nešto dobacuje tamo. Šta ti majka? Neka, pa dobacuje, nek pa, dođe. Pa pričam, ne, pusti me da pričam. Ne da da kažeš. Neću da pričam nešto bez veze. Neće da dođe. Hoćete da dođete da sednete ovde s nama? Dobro, ona kaže ne interesuje. Šta je, vi ukrali mladu? Da, ja sam bio... Pa kako, šta, ona se i šunja iz kuće i pobegne. Ne, ona je bila sa Gabitom, on dečko, da. Što ga ja čuo. Da. Bili su 10 dana i meni se osuđala ta snajka, evo palim auto i idem po njim. Sine, ali voliš ti ovog dečka? Volim ga, tato, ajde kući. Doveo sam je kući, muzika, svadba, što kaže ona na velikom nivou. A njeni roditelji? Došli posle 10 dana kod mene se pomirio. Aha. Mi smo se pomirili, sva smo super, idemo, dolazimo, trudna je snajka. Živimo sve lepo. Sve fino? Da. Tako si to časkom rešio? Pa možda pitati to. Kod nje, njenu majku dan. Dobro, ali čekaj ovo, ovo zbog čega smo mi došli. Zbog čega ste došli, ovo što sumnjam sad. Pa sumnjaš zato što ti pijan brat rekao i posle ste se potepali i da. Nikom ništa. I to ne možda mi izlazi nikad iz glava. Pa jel ti samo on rekao ili ti rekli još neki ljudi? Rekao mi taj moj brat i moj stric. To je njegov otac. Oni u Nemačku. Oni nisu. A otkud oni nju znaju kakva je ona i zašto? Otkud oni sumnjaju? Šta misliš? Pa ne znam. Ili su ti rekli samo što su ljubomorni? Možda. Možda. Ona je malo starija od tebe. Da. Možda sad oni nisu prihvatili starija, ima decu iz prvog braka. Da. Pa su ti zato hteli da uvale, da kažem, kosku i da ti kažu kao dete nije tvoje, da bi ti nju liferovao. Da, da je ostavi, da bi mogo ja u Nemačku gore da idem sa nečom. Da bi dobio papiri, pošto mi sestre gore. Pa bi ti išao sad? Ne. A oni su, misliš, hteli tako da ti pomognu kao da odeš u Nemačku i to? Da, da idem tamo da napravim papiri. Da će ti bude bolje tamo nego ovde? Pa 2 miliona posto. Ali ja vidim ti ovde imaš lepu kuću, sve lepo. Imaš neki internet, da Skype, da mi zovemo te stričeve tamo. Ali nemamo nikakvi konti. Nemate? Nemam. To kako su mi rekli, mi ne razgovaramo. Završio si s njima? Završio sam s njima. A kad donesemo rezultate? Onda ću da im kažem nešto. Da ih zovemo? Da, onda ću da ih zovem. Ja ću to da imam kućni telefon da ih pozovem. U zavisnosti od rezultata ti ćeš meni neke stvari da kažeš. Da. Svima, nema samo. I pred kamera i tebi, svima. Šta li je to, majko? Pa će da sluša. Ako bude dobar rezultat. A što onda ni govoriš, nije moje, ona kaže ti pa tako eto, nekad kaže. Pa eto, dolazi mi nekad, razumiš, u tom nervozu. Dolazi mi to da kaže. A što ti dolazi ta nervoza? Pa bio sam nekad 7-8 godine bokser. Bokser? Da. Misliš, pa vidim ja da si ti dobar frajer, da se ne lažemo. Da, ja sam dobro. Zgodan si, to sve. Nisam dobro. Teo sada se malo strelja. Stomak, dobro, si pustio, ali to nema veze, meni se to sviđa. Nego, što, misliš od tih udaraca u glavu da ti je neko ludilo? Ne, nije mi tepao nikad, imao sam 50 metra sve sa nokautom. Stvarno? Znači, drugi Kristijan, da se hvalim sad prema kamer, sve sam tetoviran komplet. Sav si tetoviran? Da. Da. Pa to nisam ljubitelj, ja baš toliko te to važa. Sad svi ste to vjerani, čoč. Ne možeš da vidiš čoveka s kožom čistom. Pa to je sad trend neki. Trend, da. No. I šta li ćeš mi to reći kad donesemo rezultate? Pa ću vam kažem, to ni ne zna ni mama. Koji idem na svaki 15 dana za Evropu. Ne zna ni ono šta radim, koje mučke. Mučke neke? Da. Pa hoćeš to da kažeš pred kamerama? Neću to kad vidim rezultat. Onda, pa tad? Onda ću vam kažem sve. I drugi bris je bio uzet. Tako da je sve bilo spremno da ovi uzorci uđu u proces analize. U Centru za genetiku sve se odvijalo brzo i precizno. Savremene metode omogućile su da rezultati budu gotovi u najkraćem mogućem roku. Istina je spakovana u kovertu. Emisija DNK se nastavlja. Šta si mi sad pričala dok smo dolazili? Došao jutros. Da, ako će da brine. Kviče me naziva svakoj nakon, da jedva čekao ove rezultate, da bi se tako... Da, a šta je rekao? Pa rekao da sam da nisam dobra, da su mu ljudi pričali koju priču, sam ja
Jutros? Da, jutros je dva puta dolazio. I šta je ovaj pravio scene? Pa to drao se, vikao je. Vikao? Da. Na tebe, na nju? Na mene. Što pa neće da nas hrani kao... I ti to. Da ga ne zovemo više. Pa jesi rekla da sačekamo, da vidimo? Da, rekla sam, sad čekaj da vidimo rezultate, pa ćemo poslije da vidimo šta će da bude. A on? Ništa, upali okolo i otiš. To vređao što vređao, besan i otiš. Vređao? Da. Pa što misliš kako li će sada bude? Pa ne znam, ću da vidim. Da li je raspoložen, da li nije? Pa ne znam. Ajde, ajde da... Ajde, vidi Miki, ove nisu loše. I Hello Kitty samo napad. Ajde. Ovo malo čudno, ovo stepeniše. Da. Ajde. Dobar dan. Zdravo, deco. Dobar dan. Dobar dan. Pa smo došli. Dobar dan. A što hoćeš? Hoćeš se pozdraviti sa ženom ili nećeš? Zdravo. Dobar dan, majka. Dobar dan. A jutro si bio i vikao. Da, ona ga voli, umire za njim. A on možda priča šta hoće i kaže da nije njegova. Sad će rezultati da vidimo. Nemoj da mi namiguješ, nego mi reci jesi jutro zbio. Daj, ne osim bao. Jesi vikao? Da, čekaj. Da. Što si vikao? Bog strica. Da mu dokažem nešto. Zato nisam htio da vidim moje dete 4 dana. Nisam bio. Pa što sad kažeš moje dete? Pa kaži mi što, ne znam ja, možda sam bolestan, ne znam šta je za nju. A, čep, pa šta je sad se dešava, ej, što ne znam što, ne pričam taj romski, pa da razumem šta pričam. Pa ništa, ajde opet unutra, šta više da pričam? Ajde. Da dokažemo za familiju. Ajde, ajde vi prvi. Ajde te unutra, da dokažem. Ajde, ja neću da si zvam. Sava, čelo, susio. Šta kažu, daj prevedi mi majke. Pa ništa, nervozan je, to pričam. Nervozan, hoće da čeka i da rezultate da vidi kakvi su nervozan. E, vi na trosed, familija, a ja u hotel. Ja biš kod tebi. Pa neka dođi i baba, baba. Evo, evo to sam. Svi da dođete, ajde. Svi na trosed, a ja ću ovdje. Mislim da može tako. Može. Sad ću samo da zamolim... Da, da, ajde, možeš, da te zamolim da sedneš tamo, da mi ovdje malo tu popričamo ove ozbiljne priče. E, tako. Jeste se udobno smestili? Jeste. Kako je prošlo ovo vrijeme dok ste nas čekali? Lepo. Kako lepo? Pa onako. Šta se dešavalo? Pa je bilo malo, nezgodno. I da sam čekao da dođete. A šta sad, bilo lepo ili nezgodno? Pa nezgodno. Nekako mi nezgodno i lepo ne ide u istu rečenicu. Pa lepo je bilo. Šta ti kažem? A šta je bilo nezgodno? To pa da mi kažeš. Za tog brata koji imam u Evropu. Samo bi zbog njega ovo sve. Sad si malo izbacio te tetovažice da skrenem s teme. Šta imamo tu? Dve žene kockarnice. Dve žene kockarnice? Da. Dve kockarnice? Aha, karti i to. I dve žene, a tamo tigar. Da. To je brata i mama. I tako. Majka i vas iste to viru? Da. Šta ste mu rekli na to? Šta da mu kažem, on je svoj gospodar. Ako je za njega dobro, meni je dobro. Pa vi odobravate te tetovaže? O, da, mne to tetovira. Meni se to sviđa, ali ja, na primjer, nemam. Nisam neki ljubitelj. Mislim da to boli jako. Ne boli. A i ja sam promenljiva, pa bi ja stalno nešto novo, pa novo, pa novo. A ovo kad istetoviraš imaš za ceo život. I što sad ti imaš istetovirano, br***? Pa kaže, nije nje, tvoja, jel tako kaže? Ma nisam ja rekao to nikad, nego ovaj brat rekao. Pa jesi joj rekao to? Pa rekao sam. Tebi, Ana, jel pričao to? Da. Rekao sam je, zbog ovog brata. On meni to rekao, ja sam rekao za nju. Ja ću prvo da pitam moju ženu, jesi bila, šta si bila, neću sad ja verujem da je moja, ali njoj zbog brata govorim. To te pitam. Pa ona je malo nervozna. Ona je više nervozna evo kajde ja. Ali ja se to poludim, ono kad ludi, ja joj baram unesem. Ja to ne volim. Kako me to? Ja tako lepo ne volim da budu ona gazdarica. A što je ona nervozna? Ja muško je gazda u kuću, ja sam gazda.
Ne može da bude ona gazda. A ona voli da komanduje? Da. Jel voliš da komanduješ? Da. Taj tvoj outfit me podsjeća malo na 90-te, na Kristijana ovog, što je u farmi. Ili gledaš tu farmu? Gledam. I kako ti se dopada? Super. Kristijan. Meni on obožava. Obožavaš ga? Furaš malo njegov fazon? Da. Kakav je on lik? Dobar. Zašto to sad misliš? Pa dobar, zato što je glavni tu. Alfa mužjak. Da. To bi i ti voleo da budeš? Da. Pa ali vi bokseri svi volite da budete alfa mužjaci? Pa neću ja na svašta, na primjer, da se bijem. Ja čekam, pa onda bijem. Šta čekaš? Čekam da, da ti pukne film. Da. A kad ti pukne film? Pa kad mi dođeš dotle. I sad koliko ja tebi mogu da postavljam pitanja dok ti ne dođem dotle? Pa jedno 10. 10? I koliko sam ti do sad postavila? Sam na pola puta, gde sam otprilike da vidim? Na pola. Na pola sam? Da. Znači imam prava još da pitam. Imaš. O, kažeš, nećeš da ona bude gazdarica, a ona se trpa da bude ona glavna. Ne, dok je sa mnom, neće da bude. Ne dozvoljavaš? Ne. A što ti malo ne popustiš i kažeš, dobro, i klimaš glavom, jer u stvari radiš po svom, a sve mu vičeš, ti si gazda, ti si gazda. Pa i kad popustiš, on opet se ne smirava. Njegova mama zna najbolje kakav je on, neka ona kaže. Šta je da kaže? Kakav je on? Zna i ona. Pa kad ga nerviraš, on je nervozan. Kad ga ne diraš, on se ne dira. Ali kod vas ima to, dok ne poludi, tačno brojite, znate, ja. Vi ga poznajete već ceo život, pa znate koliko imate fore. Normalno, kad je nervozan, ja ga pustim i izađe napolje dok se smiri. Kad se smiri, onda vičem na njega. A recite mi, koliko njemu, šta njega to najviše iznervira? Ponervira se za svaku sitnicu, eto tako nešto kad priče, on se nervira i to. Šta biste vi posavetovali vašu snajku, kako, pošto njega dobro poznajete, kako ona da se ponaša da njima ide sve glatko? Da se smiri kad je on nervozan, onda ona da čuti, dok prođe njegova nervoza, onda kad prođe njegova nervoza, ona neka priča. On nema da priča posto. A koliko traje otprilike ta njegova nervoza? 10-25 minuta, toliko. Da, nije to dugačko. Ne, ne, ne. A jel se svaki dan pojavljuje ta nervoza? Ne. Ne, nije. Znači, pa to nije i strašno. Ne. Pa možeš ti da očutiš 5 ili 10 minuta? Pa može čovjek da očuti kad ga ne vređaš, ali kad vređaš nekog non-stop i kad mu ne bacaš neke reči koje ne idu, onda ne može, pređe granicu čovjek. Da ti non-stop nekog nazivaš nije dete tvoje, ti si ovo, onda čovjek ne može da pretrpi to. A šta će sad da promene ovi rezultati tu, kad se, da će nešto da se desi, da se izokrene ta situacija? Pa ne znam, ja znam kakvi su rezultati i znam kakva sam. Koliko si sigurna u to? Sigurna sam 100%. A kod njega nek promene da se on smiri, da bude pored svoje porodice, ako hoće, ako ne, ništa. Neka ja mu dokazujem samo da su dete njegovo. Samo to. Ti si mi obećao da kad donesemo rezultati i kad ih pročitamo, u zavisnosti od toga šta je u koverti, da ćeš ti svašta nešto još tu da mi ispričaš. Da. A prvo da slušam. A ko će da pročita? Ana. Ona? Ona hoće da čita. A može i mama njegova, nije, ja sam tu. Ona čita, neka čita ona za obodve i za njega, ona je najstarija, neka čita ona. Nema me naći. Da, može. Eto, ja mislim da može. Da, ona Ona je starija, neka pročita. Eto. Evo, izvolite, okrenut ćete drugu stranu i samo naglas, molim vas da svi čujemo. Drugu stranu piše mišljenje. Na osnovu dobijenja rezultata izostavljene uzorka zaključuje se da je osoba čija je uzorak obeležen sa Naser Maličević jeste biološki otac čiji je uzorak. To je govno čoveka. On je govno. I svi niko mi nije vjerovao, samo sam ovo od ovog trenutka. Niko više neće da priđe moj djeci. Ja znam da je. A on ima i drugu ženu ovdje s kojim živi, koji hrane, a mene ostavio. Na milost i nemilost. I on više od ovog trenutka neće biti moj muž. Niti će bilo ko da priđe. Niko, ni ona sama. Nikad nije dolazila moja djeca da vidi. Niti rođena sam stavila, ne. Dobro, dobro, dobro. Samo se smirimo. Molit ću rezultate samo kod mene. To će Zeda čit. Moj Zeda čit. Došao moj Zed iz Evrope. Ej, sad ja ću da ti pričam. Eto, uberila sam ih. Koliko su ja? Samo se smiri, molim. Evo, vidiš, znam da si čekala ovaj moment i da si bila potpuno sigurna u to kakvi su rezultati. Hoću da mi ti sada kažeš šta je htjela da mi kažeš. Šta si htjela da mi kažeš? Sve, samo malo. Mogu malo sa ovdje da pijem.
da popiješ, da verovali ljudima. Pa, pošto sam imala ono snajku 9 godine, nisu imali decu, onda sam ja njega odvela kod lekara i moj 99% da ima decu. Ali ipak, bila je neka sumnja. Eto je to. Imali ste razlog da mislite da ovo nije njegovo dete, zato što nije imao decu u prethodnom braku? Jel imaš ti nešto da kažem? Pa nemam šta da kažem, ja sam svoje rekla, dokazala rezultatima. Nemam više. Jel osjećaš sada olakšanje? Osjećam olakšanje i da ga nisam nikad u životu prevarila. Jeste sam imala prvog muža, imam i deća stoji, on me sastavlja sa kim stigne. Eto sad sam mu dokazala i to ću mu dokazati. Ali više neću. Dopustim da me neko, da se neko sa mnom igra. Šta ti kažeš? Šta da kažem? Sve ono što si mi rekao da ćeš da kažeš. Pa da pozdravim tog brata u Evropu što imam taj Maličević Dalibor. Što mi je rekao da nije moje dete, evo sad će da vidi da jeste moje dete. Ne od samo sad... Maličević Dalibor i Maličević Nenko Stric tvoj koji je rekao kaži, da nije svi koji... Kaži, te boli, evo ti sad koji kaži. Familija. Kaži šta te boli sad. Do tađe Brija, do svinjego, to su nekad njegove mene. Svi su govorili kad ja prođem ulicom, oni ovako gledaju kao... A u stvari oni imaju svoju prošlost, oni su svoju decu ostavili. Njihova deca su na ulicu i uzeli drugog muža i sad čuvaju tu decu. A ona deca su doma, a moja deca su pored mene. Ja ne bežim od svoje dece i oni znaju da sam ja imala decu. I ne bežim nikad od svoje dece. O sad imam i snajku i ne stidim se od toga. A ona ko će da živi s nama oči, ja sam mu dokazala, ako ne, ne mora. Pa jel hoćeš? A ne da se igri dalje kao što je, ali neće moći više po njegovom uslom, onda komanduje. Zato što moje rezultate su dokazali, ja sam znala koliko sam iskrena. Ne možeš ti ženu da matretiraš, da ne donosiš, 10 dana da donosiš i da te nema. To nije mi muž. Anču, ajde brate, čuti. Teo sam nešto da kažem za devojku. Vam je baš hvala što ste došli. Za tog mog strica odajem danas. Neću da sa moj stricoj da nijem neki kontakt. Zato što nisu rekli da je moje dete. Uvredili me već 5 godina. Sam ja bio na sumnju, ovamo, tamo. I pričaju da ja nisam za njega. Da ću ja da ga zatvorim, da sam ja takva. Sve loše pričaju meni. Sve loše pričaju meni. I on do njih sluša i on meni prebaci. A što ti veruješ njima? Pa eto ja, kad pijem malo, hoću da ih poslušam. Nijedan neću, hoću da ih poslušam. I kad odem ku danu, ja i zaboravim, razumijem. Kad sednem samo da jedemo, idemo po grad svude. Ali kad dođem ovde, oni svašta pričaju i meni to ulazi u glavu. Pa sad imaš rezultat. A sad imam ovaj dokaz. I onda nemam više ništa što... Nema sumnja, nema više. Nemam sumnja više. Šta će sad da se promeni? Koji je plan? Ne, pa ja sam dalje živo s moju ženu, ali to što sam je rekao, to je upravo što sam je rekao. Da nije moje dete, to ja. Sam kriv, upravo je bilo za... Neću više to da je kažem. Kako ćeš se sad ponašati? Pa kao uvijek. Dok ne umrem ću da budem gazda u tu kuću. Ako neće, onda možemo i sad da se stavimo on. Ali ja sam gazda. Dok sam živ ja. Pa hoćeš da ga pustiš mene da bude gazda? Mene zove ovde Cigan kralj. Kao Kristijan. Ovde me zove u Nišu. A taj moj brat Talibor, da ga pozdravim puno, on je otišao azil za pare. A ja ono, ovdje... 400 evra. Da. Znam to. On je otišao za 400 evra tamo da sedi, a ja živim sa mamom, evo ti vidite mamu. Živim u Evropu ovde u Srbiji. Da. Ja ga puno pozdravljam od srca, da ga najviše volim na svetu. To si mu rekao. Da. Zato ima 7 devojčice, nema muško. Decu. 3. Koliko je? 4. Ja ga puno volim. Tog vrata. Da. Če se vidimo posle 200 godine, ja imam. Opet. Ali pozdrav za celu njegovu familiju Maličeš koje su mislili da nije njihova, neka sad vide i nek se najedu onog što ne bi trebalo da jedu. Dobro, pa nemoj to da govoriš, nego reci da nećeš više ti da se trpaš da budeš gazdarica, nego ćeš ga pustiti kad voli alfa mužjak da bude, nek bude gazda. Pa neka bude gazda, ali gazda zna kako treba da bude, kako treba da postupi. Jel znaš kako se bude gazda? Znam. Ja mislim da gazda nije agresivan prema ženama, nego je dobar. Dobar, ja radim, idem za Evropu, ona to možda kaže sama. I ona bila sa mnom za Evropu. Ostavio sam mamu 3 meseca, bila i ona. Pa si bila? Istekli smo sve. Evo, pitajte. Sljedeći put, kad budeš išao za tu Evropu, da zovete i mene, da uzmem i ja neki dinar,
A sad vas ostavljam da lepo se izljubite i ispričate i da budete jedna srećna porodica, a ne tu da se zbog ovog što je kazao napravi čitava halabuka. Jel važi? Baš vam hvala. Neće da bude više. Sad da se svi izljubite da ja vidim mojim očima. Ostani ljubi, hajde. No što? Hajde, šta da gledate? Ovo je trebalo, mame, latić mi. A ti treba nju da ljubi. I vas dvoje da bi... Njega neću da ljubi. Nije zaslužen. Ma i njega? Neću. On mi izvređao malo prije, ja sam lepo opila. Neću. Neću. Nervozno. Eto, vidiš. Ja sam mislila da ćeš ti sada da popustiš tu pamet u glavu. Ja kad se naljutim na mog muža, ja malo se derem i odmah ga izljubim i odmah poklonim. E, poljubi je, tako. Da lepo završimo. Nemoj da bude tuga. To nije moje dete. I mi smo zvali vas da nam pomognete. Pa meni najteže to pada što on njoj lično malo i kaže da ona nije njegova. Ja sam bio za Nemačku i ona mi kaže ja sam tu. Ja ne znam gde se nalazim. Ekipa DNK je stigla na odredište, ali zbog velike svađe između muža i žene ugasili su kamere. Cigan, kralj, kao Kristo, ovde me zovu niču. A on ima i drugu ženu ovde s kojim živi, koji hrane, a mene ostavio. Molit ću rezultat samo kod mene. Pa što? Ne bacaj je tako, polako, što si nervozan? Ovo sam čekao već 4-5 godina. Nešto mi nedostaje. Neka muzika, neko veselje, neki spektakularni kraj. Ali tako je kako je. Aj kad i kamer.